Pa naša ekipa je u potpunosti spremna za start sezone. Što se tiče protivnika, znamo da je to neugodan protivnik za nas. Unazad tri sezone koliko sam ja dugo u Pirotu, uvek su utakmice bile interesantne i uvek su bile kvalitetne. Takvu partiju očekujem u nedelju, s tim što ovog puta voleo bi da mi dobijemo utakmicu, da ne bude kao prošle sezone i nadam se da ćemo uspešno otvoriti sezonu, jer su nam tri boda jako bitna, nov je tim, jako je bitno da krenemo pobedom i nadam se da ćemo u dobrom raspoloženju dočekati naredne utakmice.